Naime, pre mirovnine ja sam držao tečajeve na fakultetu za trgovinu i bankarstvo iz psihologije uspeha. Radi se o ovome. Ta psihologija uspeha temelji se na tri činioca. Odluka da se nešto čini, činjenje i praćenje učinaka. Međutim, oni najuspešniji, najbolji širom sveta koriste još nešto. Koriste takozvanu duhovnu pripremu psihologije uspeha. Smiruju sebe da bi imali takve uvide koji će nadmašiti u poslovnom smislu one koji to ne znaju. Na ovom predavanju ja ću govoriti baš o tome šta razlikuje posebno uspešne od onih uspešnih, srednje uspešnih i neuspešnih. Naravno, ovo se ne odnosi samo na velike, ajde kažem, poduhvate. Svaki čovek, svaki pojedinac može da znajući to iz psihologije uspeha unapredi svoj život.